Я проблеми, де я розповідав пошалю. Центр вручили, чи ми пошалю води. І вони поставили його на підом. Добре. Добре. А кажи мі, що то значи? Се осіджен, си преварен или како? Преварен си. Або што сам дошло на підом. Он ти обіча да нечеш да ће овде? Нечеш, а видите, цена за оцінјера, тамо ништо. Sume ovde poslije. Ima mnogi maloletnici koji nisu za ovu ustanovu. Jest. Pa, ono što bi pa se rekao... Pa ih vi kinjite, a? Pa ne, nego... Ne. Ono, ne znam kako da se izrazim, ono, da ne bude uvredljivo, ali jednostavno, ono, mnogi nisu. Meni oni ne smetaju, ali smetaju drugim maloletnicima. U početku mi je bilo mnogo teško, a posle se tu purgo snašao to. Snašao si se, je li tako? Imaš podršku psihologa, je li tako, službe? Pa, dok sam bio još u prijavnom, malo mi je bilo lakše tamo, kad sam došao, tu smo tačnije kod mene, a posle njim. Čujem da si brzo završio sedmi razred, je li tako? Jel. A osmi? To će sad? A osmi sad, se potrudim. Ovo nije lopov, ovo nije kriminalac. Nigde sa strane ništa nije ukrao, nije povredio, nije ništa. On je došao zbog tog krivičnog dela, a iskreno mislim da... Da mu nije mesto praktično. Da mu mesto nije bilo ovde i mislim da su mogli na neki način da se s njim bore i sa njima sličnima bore, možda ne bi nikada ni došao. I tu se otvara ona priča vezana za to koliko je država i društvo i socijalna zaštita spremna da u ustanovama, to su znači domovi za decu bez roditelja i zavodi, koliko je spremna za prihvat dece koja sve češće imaju izražene emocionalne probleme i imaju bihevioralne, imaju probleme u ponašanju, jel? Ali je emotivno su značajno više oštećeni. Mene muči što sam ovde mnogo ovde, ja nisam se služio da dođem. Nešto sam u vas stajeći da pio prozore i ponašao se i bežao iz doma. A to je šta je bilo bilo. U redu, ja se nisam brinuo njemu 10 godina, bio sam izdržavanju kazne. Ali ja kažem i stojim iza ovog, ja sam pokušavao i zvaničnim i nezvaničnim putem da dođem do bilo kakve informacije. Ili koje će da mi pomognu da vide šta me muči, ko me dira. Ovdje ima možete preko 200 molatika, 300 kog ima. Dobar dan. Dobar dan, izvalite. Petka, vi ste mu? Otac. Hvala lijepo. Ja sad imam veliki problem što sam ili zovem kada. Da se ukupim ponovo u sistem, da nađem posao, ja imam veliku rampu. To su svi maletici i ti ljudi koji su stariji koji će mi pomogli. Ono me nikad nisam čačkao ne vidio, ali su me nekako shvatili što bi čačkao i kad treba da mu se pomogli. Samo treba da se nađe način da Dušan izađe odrade što prije, da dođe kod mene, da živi sa mojom porodicom. Zdravo Dušan. Kako si? Dobro. Dobro daš? Da. Ajde, skinite rana što sedi. Kako si? Si dobro? Ja sam. Kako ti ovdje? Dobro. Dušan, evo, dono sam ti paket. Dono sam ti malo, imaš tu malo sukomesna toga, malo se kiša i hrane i toga. Puno su ti pozdravili u kući. Svi su ti puno pozdravili, jedva čekamo da dođeš. Nadam se da će brzo to biti. Doći ste jedan kad moram da izađem iz doma. Prošli. Naravno sam. Drugo? Dobro. Čitaš neke knjige ovde? Čitam. Si baviš nekim sportom? Pa ne sportom, ali više volim da čitam knjige. E, ovako se viđa to od kada? U zadnjih godinu dana, ja. Kako ja dolazim ovde kod svog sina u posetu ovde. Videli ste ga kad je ušao u sistem, kad vam je starateljstvo oduzeto, je li tako? Da. Kad ste vi otišli u zatvor. Da, na izdržavanje kazne kada sam otišao. I celih 10 godina ga niste videli, je li tako? Ne, manji period ga nisam video. Nisam ga video od 2001. godine ga nisam video. Sada je 13. 2013. A to je 10 godina. Pa da, prvi kira, kažem, ovde su godinu kontinuitetu. Jesi ti prepoznao oca kad ti je došao pre godinu dana? Pa posle prepoznao bio je
u zatvoru. Aha. Znači, Šivica kad sam bio u prijemnu se javila da kao imaš poziv oca, ja sam rekao da, da imam poziv da je otac, da taj prvi put kad bio u zatvoru. Aha. Pa sam tako počeo pričam, bio u zatvoru, pa sve išlo, pa dolazim u posetu, slavim i te paketi i to. A kad se pojavio, kaži mi, jesi ga prepoznao? Ono. Ono, teška ti? Pa, nije me prepoznao. Nije me prepoznao, iskreno moram da kažem da me nije prepoznao, dugi niz godina smo nismo vidjeli, ja sam bio na izdržavanju kazne, dok sam bio na izdržavanju kazne, sud mi je oduzeo pravo, roditeljsko pravo. A jeste vi tražili da njega vidite? Ja sam tražio, ja sam čak i pokušavao dok sam bio na izdržavanju kazne da kontaktiram, ali to je bilo sve preko uprave zatvora i to dobro voljom pojedinih ljudi iz uprave zatvora. On nije s njim bio u kontaktu od malena, on je bio pripao majci, pa se to iskomplikovalo, majka se preudala, dete je onda ušlo u taj sistem socijalne zaštite, u razne vidove zbrinjavanja. Zašto vas sad Dušan interesuje, a ne ranije? Pa vidite, nije baš da mene Dušan sad interesuje, da mi nije interesuo ranije, vidite, ja sam bio na izdržavanju kazne. Dok sam bio na izdržavanju kazne, kažem, zvaničnim putem, ja sam pisao molbe, pisao sam zahteve, da ostavim neki kontakt sa njim, imam kopije svih tih zahteva, molbi, to je hrpa dokumentacije. Ali vidite, kad god sam pokušao da kontaktiram centar za socijalni rad, ja sam nalazio na jedan, da kažem, zid. Jednostavno, zid ćutanja. Jednostavno, uvijek su me prebacivali na nadležnost suda, sud me je vraćao u nadležnost Centra za socijalni rad. Od trenutka ulaska u sistem nekih deseta godina, Dušanov staratelj je Centar za socijalni rad Zrenjanina. Šta to sada znači jer Dušan ima 19 godina, nismo uspeli da saznamo jer niko iz centra nije želao pred kamere. Naišli smo na zid ćutanja onih koji su, po zdravoj pameti, odgovorni da nam daju neke odgovore. Postavili smo im 8 pitanja, a oni su nam u telefonskom razgovoru, tačnije pravnik centra u ime direktorke Julije Bobek, rekli da nemaju odgovor ni na jedno pitanje i da je sve to tajna. A tajna je, na primer, kada je ušao u sistem, gde i kako je smeštan? Da li centar kao staratelj zna za dijagnozu deteta i kojim lekovima se leči? Da li je staratelj odgovoran da se detetu obezbedi osnovno obrazovanje? I da li staratelj zna zašto je dete osuđeno i poslato u VP dom? I kako će sada reagovati i prihvatiti ga posle izlaska? Navodno, sve su to lični podaci maloletnika. Samo da ponovimo da Dušan sada ima 19 godina, da nije maloletan i da je pristao da govori o svom životu. Šta to znači maloletnik? Pa kao u domu maloletnik, tako. Moram. Pa dobro, to više ni ti nisi više maloletan. A tako kada, tako se kaže. A iako nisi, tako se kaže. Aha. U zakonu o maloletnicima piše maloletnik, pa se neko drži ko pijan plota te jedne reči. Ali je logično da kad neko izađe iz KP doma Valjevo i VP doma Kruševac, u 99% cares 99 nije maloletan. Jer ti znaš da ti više nisi dete? Nisam, pa nisam više, bio sam, bio više nisam. Kad si prestao da budeš dete? Možda od 14 godina, 15. On ima 19 godina, ali on je na nivou deteta, verujte, od 12-13 godina. Dakle, emotivno nije živeo ono što treba. On ima potrebu, ali on prosto ne zna. Znate, i pokazivanje emocija se uči. Kapaciteti za emotivno ulaganje se razvijaju. Ako dete kad je malo ne dobija podražaje, dodire, nežnu i pažnju, nežnost i pažnju, kako će da nauči da daje to, a i da prima? Tako da je to bilo onako prilično tužno. Staratelj baš i nije najbolje odradio posao i brinuo o poverenom u detetu. Čini se da su u protekloj deceniji, a pratili smo ga poslednjih 5 godina, prekršena sva njegova i dečija i ljudska prava. Od prava na školovanje, bezbedno odrastanje, slobodu, odgovarajuće lečenje, smeštaj. Ostao je zarobljen u sopstvenim nemirima. I šta sad? Ja ne znam, oni bi, ja ne znam, mislim, znam, gluposti, znam šta se desi. Dete ima 20 godina, izađe iz sistema, mogu da mu pomognu da zavadi ličnu kartu, da mu povremeno daju jednokratnu pomoć i tu se priča završava. Znači, ovaj broj, to je broj čoveka, to je njegov ujam. Ovo je njegov fiksni 023. Ne, 023 jeste, to je fiksni. I to je telefon čoveka sa kojim jedino on ima veze sa Zrenjaninom. Znači, to je jedina veza sa Zrenjaninom tog momka
Kruševca, da. Znači, on apsolutno ovde više nema, niko sa njim neće da komunicira, sem tog čoveka, pa, da. On u Zrenjaninu nema nikoga. On to šta ima, ima u Beogradu, tog oca, tu maćehu i to dvoje dece, Aleksandru i Aleksandra. Vi sad imate novu poveću. Ja sad imam novu poveću, apsolutno, oni se slažu da on dođe kod nas da živi i uvek ga pozdravljaju. On mala su, deca maloletna su, deca da bi došla, daleki je put, tako da ja volao bi da on dobije neki način, modus, da se nađe neki modus, u neku grupu takozvanu koju možemo dobiti jedan vikend, da on dođe, da upozna tu novu porodicu. Jer nije dolazio ni na jedan vikend. Ne, do sada nije dolazio. Ja lično mislim da je i to bolje, bez obzira što postoji ta opasnost, postoji, da otac neće moći da istera priču do kraja oko brige, ne zato što ne želi, nego zato što je dete jako teško za saradnju. Nama je teško što smo stručnjaci, što smo s njim toliko. Pa što možda vidiš kao budeš ponovno dolazio. Da. Uzmi neku maketu, ono, što je... Pa otići će, ko prošle put si ima rekao da potražujem od tog Dragana Rogovića u domu. Ne, taj avion, idi u Mihajla Pupina, kod Beogradske arene. Dobro. Ima sve vrste maketa, od nosača do 16, do naših aviona. A ima i sklopljeni avioni. Uvedoš. Ja stvarno ne znam šta treba da uradim, da moju grešku ispravim za ove godine koje mu nisam posvetio. Ja znam da je to neki, da je to nešto što ne mogu da nadomestim. Da je to neki resurs koji ne mogu da nadomestim, nenadoknadljiv resurs. Ali možete da mu pomognete da nastavi život. Ali sad mora da mu pomogne da nastavi život, da jednostavno on nije krimogena ličnost. Ište moći? Pa mora. Jednostavno, nema tu da li mogu, ja moram. To je već moja obaveza. To što si malo pre rekao, da si uzao ciglu neku drugu, što ne smije da radiš. To za, slušaj me dobro, to zaboravi. Znači, pokušaj da se ogradiš od toga. Kad vidi situaciju, udalji se, okreni ređa. Jer vi znate zašto vam je dete ovde u Kruševcu? Verujte mi, dugo sam se raspitivao o tome, čak i u sudu nisu teli. Sudija koja je rukovodila u tom predmetu, bukvalno ona mi je rekla da za sve informacije mogu se obratim pismeno. Ja sam se obratio pismeno zahtevom kao otac i nisam dobio nikad, do dan danas nisam dobio, a imam ovu... Dušane, ko je to krivično delo zbog kojeg si ti ovdje? Ja da vam kažem ovako, krivično delo, razbijanje prozora, tuđe imovine, Dragan Rolović je uvijek razbijao neki prozor tamo. On mi je bio džeparca, razbijanje PVC vrata. Razbio si stvari. Stvari već... A nikad nisi opljačkao nekoga ili nešto ukrao ili nekog napao? Jeste, da me neko tero iz vas stajića da idemo da krademo soko i to. Terali su te? Aha. A ja se dođem na pol puta ako nisi vratio. Ali nisi to radio, nisi krao, nisi ništa. I dospio si ovde. Tako sam da kažem, samo sam jednom ukruci da je neki avion sam ukrao tamo. Avion si ukrao? Znaš šta je bilo, da prizavolje. Ovde kažu, postoji ta priča da ti voliš avione, tako. Znaš sve o avionima i sad čitaš, šta čitaš? Pa, svet posle drugog svetskog rata, to se radi možda... Istorija neka, tako, ima i aviona tu. Prvo kreće, prvo kako su živjeli, pa na kraju... Dobro. Ti sad imaš 19 godina. Znaš ti koliko imaš godina? 19, prvo. 19, je to puno? Ustaj, šta ćemo. Došao sam sa 17, ima 19, u sebi govorim, pa proći brzo, kao mi proći 4 godine, u vas proći će i ovde. Moram jedan dan da izađem iz toga. Razmišljate vi kada izađeš da? Pa da vam kaže nešto, ko prvo sluša sa šta priča, ne mogu da verujem da se on pomirio sa činjenicom da ovde treba da bude 4 godine. Što je apsurd za krivično delo za koje je on uopšte i osuđen. U slučajevima kad su u pitanju deca sa takvom vrstom ponašanja, kada to su emotivno i mentalno oštećena deca koja su prošla kroz domove, koja nisu imala adekvatnu brigu, koja su bila u sistemu, koju je država preuzela da brinu o njima i oni na kraju po defaultu završe u Kruševcu. I vidite, mogu se izreći i posebne obaveze. Jedna od posebnih obaveza je recimo da redovno pohađa školu. Šta mislite, jel bi takav maloletnik, jel bi se ostvarila svrha izricanja? A što mislite da ne bi? Ko je obavezan da njega provede i da on završi školu, ako je on u sistemu od 10 godina? To je dete koje nije krivo zato što nije završio školu. Postoje i mere pojačanog nadzora, gde se mogu izreći pojačan nadzor od strane roditelja, staraoca ili usvojitelja. Ukoliko je u pitanju dete čiji su roditelji lišenog starateljskog prava, starateljstva, dakle, otpadaju roditelji, može se... I ostaje država.
može se pojačan nadzor od strane organa starateljstva. Ta mera se izvršava tako što organ starateljstva posećuje maloletnika u kući u kojoj on prebiva. On kuće nema. On kuće nema, dakle, nije ni adekvatna. Pre nego što uđu u sistem socijalne zaštite ili sistem sudstva, vrlo često se dešava da u takvom nekom svom akutnom stanju izvrše i krivična dela. Kada dete izvrši krivično delo, ukoliko je krivično odgovorno, ima više od 14 godina, sud je u obavezi da reaguje. Ali nekad ga neko zloupotrebi, nekad je gladno, nekad je nesvesno da to radi, to krivično delo. Ima i tih situacija. Ima i tih situacija, ali u svakom slučaju tom detetu treba na neki način pomoći. Ne možete ga ostaviti na ulici da se bavi i dalje time čime se bavi, da sutra ugrozi svoj život ili život nekog drugog. Prvi ko reaguje na takvu pojavu je maloletničko sudstvo. Vrlo je teško nekada doneti odluku upravo ovakve vrste kada se za jedno delo dete upućuje u vaspitno-popravni dom. Međutim, sve ono što je pre toga sledilo, sve ono što su nam dostavili i centri za socijalni rad i ustanove u kojima neki maloletnik boravi, a posebno što mi moramo da se oslanjamo i na stručna znanja, a to su veštaci, veštak psiholog i psihijatar koji se bave decom, ukoliko oni kažu da je potrebno da on bude u zatvorenoj ustanovi, dakle, onda nema veće drugog rešenja nego ga uputiti u vaspitno-popravni dom. Zašto se kod nas u našoj zemlji podrazumeva da neko uđe u dom bez roditelja, pa onda ide dalje, pa ide kroz Vasu, pa ide, mora da stigne do Kruševca, Zabele ili Mitrovice? Zašto je taj put tako, zašto je teško skrenuti s tog puta kad si bez roditelja? Mislim da bi trebalo u ranoj fazi odrastanja deteta preduzeti neke mere, jer što se pre preduzmu mere, više se može uticati na oblikovanje ličnosti, jer vaspitavanje je jedna od svrha vaspitnih mera. Ali ti koji njega uzmu u ranim godinama, oni posle dođu kod vas i nemaju rešenje i onda vi donesete tako rešenje kako se doneli. To je začarani krug, tu nema izlaska na ovaj tako način. Je. Zato vas pitam, da li ste nekad posumnjali, da li ste pokušali nešto drugačije i da li stojite iza te odluke da on treba da ode u Kruševac, na primjer? Prema onome što ste vi imali što postoji, što sam radila u svojoj praksi, nikada se odluka nije donela tek tako. Nije lako boraviti u Kruševcu, nije lako nama kad nas zatvore u nekoj zgradi, makar jedan dan. Tako da, shvatite, sudije su ljudi i tekako razumeju i decu i to je posebno osetljivo pitanje. Ta odluka se ne donosi tek tako, ali u situaciji kada svi oni koji su se bavili detetom pre toga ne upućuju da bi za njega bilo bolje neko drugo rešenje, veće mora da se opredeli za to. Negde je suština priče da ne postoji ustanova koja bi se bavila samo tom kategorijom dece. Ali bi trebalo? Obzirom da su se ta kategorija dece u posljednje vreme pojavila i istakla kao jedan od većih problema i u samom sistemu socijalne zaštite, u sistemu obrazovanja, jer ta deca nisu samo po ustanovama, ta deca postoje u porodicama i pohađaju neke normalne škole, redovne škole, komuniciraju sa okruženjem i pojavljuju se kao problem. U tim situacijama, naravno, potrebno je da tu decu na adekvatan način zbrinemo, a u sistemu, ne sistemu socijalne zaštite, nego uopšte u čitavom društvenom sistemu ne postoji neka ustanova koja bi se bavila samo tom kategorijom dece. Postoje delovi sistema koje se bave tom decom. Sistem socijalne zaštite je u principu najviše, ne mogu da kažem izložen, ali je sistem socijalne zaštite neko ko se najviše bavi tom kategorijom dece, jer ne možete decu prepustiti samu sebi ili roditeljima, ili roditeljima koji nisu u mogućnosti da se bave njima. Idealna slika bi bila, znači, s jedne strane stručnjak, s druge strane osoba koja treba pomoć, s treće strane društvo. A društvo podrazumeva i najbliže članove porodice, i lokalnu zajednicu, i širu zajednicu. Znači, prosto, na primjer, za decu iz domova, pored stručnjaka koji dete vidi jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje, to su apsolutno vaspitači, socijalni radnici, psiholog u domu, zatim vršnjaci, prosto da postoji i ta, da kažemo, podrška osoba koje su u sličnoj poziciji, a ta podrška bi trebala postoji, da kažemo, na svim nivoima. Sve osobe koje nemaju vremena, koje imaju male plate. Otprilike.
treba mi knjiga, to sve... Iz glave? Iz glave, iz glave. A u knjizi šta nađeš? Pošto, ono što mi se sviđa. Ono što, a šta ti se sviđa? Avioni, tenkovi, tako to. Kakvi avioni? MiG-29, MiG-27, tako ti. A što MiG-ovi? Brzi, jaki? A... Jel može samostalno da nastavi život? Pa on konkretno baš i ne. Da. Zato što je dete koje ima emotivne poteškoće, čak je bio i jednog trenutka zbrinjavan u specijalnoj zatvorskoj sa dijagnozom za koju mislim da ne stoji, psihijatrijskom. Na veštačenju to smo uspeli sa sudijom da uradimo, da bi mi bili sigurni o čemu se radi. Naš psihijatar nije hteo prosto da rizikuje čovek. Ovo, ispostavilo se da nije ta vrsta psihijatrijske bolesti najteže. A lečen je zbog... Lečen je i dalje je pod terapijom. Znate, uglavnom kad se ne zna tačno šta je, dijagnoza bude ta F91.1 mešoviti poremeće emocije i ponašanja. Što negde kod našeg dečaka i jeste. Zaista gde mislim da je veći akcenat na poremećaju emocija nego poremeću ponašanja. Pročitao nešto o avionima? Ja sam mnogo toga. Mnogo toga? Evo tank ću nacrtati. Šta nacrtaš? Tank. Tank? Tank, što tank? Ne želim. A? Protiv. A tank puca na avione? Bog te. A što... A... Aha. Dobro. Ej, čula sam ovde da te ovde psiholog vodila, Živica, vodila jeste, te. Jeste, jeste, jeste. Da te vodila batajnicu. Batajnicu. I video si avione. I? Jeste, video sam. I kako je to bilo? Dobro. A? A dobro. Što ti se najviše dopalo? Evo, 16 je bio iz Danske, iz Amerike, prvi put sam ga vidio. Jesi pipnuo avion? Da, da. Ma nisam, ne mogu da pređem, jer imao na traka kao. Aha, nisi odavljaš, što... nisi se provoku, pa šta pipneš? Reci mi, Dušane, piješ terapije? Me je terapija ubija psihično. Popijem jedan lep uveče, gađem u sobu, sad sam šamotim i treba da spavam. A koliko dugo piješ te likove? Pa dosta, tada kaže, bio sam i u CZ-u, pod Avdizom. Dobro. Podeli su mi jedno, na jednom. Gde si bio? Na jednom, da, pa sam bio na veštačenje nule, i ako mi je treba... Na nuli, takozvane nuli. Da, na nuli, takozvane, si bio na veštačenje. E, na Dušane, kad popiješ taj lek, kako se osjećaš? Pa malo, sam samo šamoćen. I šta onda radiš? Pa ništa. Koliko puta piješ, kad ti daju? Svako uveče, svako uveče. U svako veče, da. A preko dana? Preko dana, popijem minutu, polovinu, tako malo što. Jer ti daju one? Da. Ko ti da? Pa se nese, tamo imamo bolanti. A jel si u pitu kad si bio, jel si tamo isto? Jesu. Kada si, koliko si godina imao kad su ti dali da ih da piješ? Možda, 11 godina. 11 godina. I onda ti se spava, tako? Da. I onda ne možeš ni da razmišljaš, tako? Da, hiperaktivna deca. Jeste. Ali to se nekad nije lečilo lekovima. Negde je jako izražena simptomatologija gde mora. Mislim, mora. Uvek roditelj, vi date predlog roditelju, a roditelj odlučuje da li hoće ili ne. A ko ovde odlučuje pošto nemaju roditelje? Imaju staratelje, centar socijalni rad. Taj koji im je staratelj, odnosno ko je tamo glavni vaspitač koji brine o tom detetu, ima u čijoj grupi je... Ima staratelj centra za socijalni rad, uzme se određena osoba iz centra za socijalni rad. Dobro. I ona je navodno staratelj deteta nadalje. Dobro. I ona može da odluči umesto roditelja. U principu može. Tu treba da budemo vrlo oprezni. Znači, kad pravimo procenu, kakav problem kod deteta postoji. Ne možemo sami da donesemo ni dijagnozu, ni odluku da kažemo da, to dete je ili psihotično ili neurotično. U svakom slučaju, kad se pojavi dete koje odstupa i iskače iz onog nekog, ajde da kažemo, šablona i kategorija dece koja generalno dolaze u naše ustanove, mi smo u obavezi, ako smo procenili da sa tim problemom ne možemo sami da se izborimo ili sumnjamo da postoji neka vrsta psihoze, neuroze, to dete uputimo u sistem zdravstveni, da se dete odvede kod lekara, da se napravi procena od strane nekoga koji je stručan da to uradi i da nam da preporuku kako dalje da postupamo sa tim detetom. Što se tiče psihoza konkretno,
Imali smo situacije ranije, pre nekoliko godina, da su nam doktori u usmenom razgovoru rekli da dete, da ima psihozu, ali da prosto to nisu na papiru. Ja ne znam da su nam nešto baš pisali i tako lako davali te kvalifikacije dece i takvo stanje. Prosto mislim da baš imaju bojazani da ne pišu te to tek tako lako. Lekari izbjegavaju da daju dijagnoze, jer ta dijagnoza kasnije prati to dete. Tako da se kod nas baš ovakva situacija dešavala u nekoliko slučajeva da nisu tako lako, a da su u usmenom razgovoru nam rekli da dete ima psihozu. Nekad dijagnoza ima unapred određeno značenje. Unapred ljudi pretpostavljaju kako će se ponašati, na primjer, dete koje je hiperaktivno i onda se gubi taj individualni pristup, odnosno zaboravlja se da je svako dete svet za sebe i da svakom detetu treba pristupiti posebno i da ne postoje dva ista hiperaktivna deteta, odnosno gubi se negde proces razumevanja, a samim tim ideja da može da se detetu pomogne da se promeni ukoliko postoji potreba. A kaže mi, koju terapiju ti daje, Dušane? Prošli put si mi rekao da su ti davali Leponex. Vidiš, Leponex je uzimaš ili ne uzimaš? Uzimam, ali mogu ja i odbijem, ne uzim, jako tamo si imali tijedu. Leponex, Dušane, ne smiješ da piješ. Ja ne znam ko ti je prepisao taj Leponex, ali to je mnogo jak lek. Neuroleptik, to je baš ta neuroleptika, zato što sam ja po struci medicinski tehničar. Dušan mi je prošli put se žalio da mu daju Leponex. To je lek koji dobija i većina osuđenih lica u sistemu. Zašto te daju ljudi? Evo se samo da kažem. To je lek koji se daje za smirenje. Da budu mirni. Znači, ko ima agresivno ponašanje, znači, ko tako reći, ko iskače malo iz sistema, onda mu daju Leponex i sa tim Leponexom puštaju. Nijedan lek nije štetan ako je dobro indikovan. On treba da pomogne. Mislim, to moja suština, zato ga i dajete. Vi govorite o zloupotrebi. Pa mislim, ne određuje neko, ne znam ko, samoterapiju. Znači, lekar opšte prakse određuje terapiju na osnovu izveštaja specijaliste. Znači, ne izmišlja. Ali nije ni vaša poslednja namera da neko ima 19 godina, da je stalno uspavan, da je... Ne može uvek da funkcioniše, uvek se pravi taj neki balans. Šta je najbolje funkcionisanje? I šta je sad njemu uraditi kad se tako osjeća da ne može da funkcioniše, da je opije? Treba da se vidi doziranje kako je, šta je njegovo optimalno doziranje. Zato što naravno da svaki lek mora da se i individualno je dozirano. Da, daju se okviri, ali svako od nas drugačije reaguje na lek. Drugačije kad se uvede lek, pa se prati, pa se lek postepeno uvodi. Pa se prate da li ima neželjena dejstva ili nema neželjena dejstva. Mislim, to je sve postupak. Sve je ipak u odluci lekara. Ne smete sami. Pa mi nikako ne menjamo terapije sami, ali reagujemo na to kad dete vidimo da je potone. Kod nas je dešavalo da recimo oduzme jezik ili maltene neke stvari oko skoro do gušenja dođe. Da. Neka situacija, že sam čak vozio i decu do totalno plavo. Gotovo je. Ti si dužan kao radnik jedne ustanove da štitiš dete od njega samog i od onih koji mogu da mu naude. I kad ne mogu na drugi način, oni pribegavaju tabletama. Nažalost, kada vide ljudi da je nemoguće da dete zaštite od njega samog, od njegove agresivnosti ili drugu decu, jer ne znaju šta smeju, da onda oni dete odvedu kod psihijatra i psihijatri prepišu terapije, lekove i tako negde krene da i tamo gde nije moranje, rano se krene sa... Ja sam stvarno bila iznenađena da deca od 6, 7 i 8 godina su na raznim tabletama, od Zolofta, preko Končerte, preko Rispoleta, preko svega mogućeg, do nažalost, mi smo imali skoro, moram to da kažem, psihijatra koji je došla da veštači jedno dete u domu i ona vidi da dete nema psihozu, ali je ona zgranuta zašto to dete iz ustanove koja je zadužena za lečenje prima Haldol. To je neki lek. Prima lekove koji su antipsihotici, tri antipsihotika. I ona meni kaže, ovo nije prirodno, ja vidim da on nema bolest, ali lekari koji se bave njime su mu prepisali tri antipsihotika. Onda sam ja, ona radi u zdravstvenoj ustanovi, normalno ja... To je odgovoren za to. Pa sad, ko je odgovoran? Mislim, ovo treba proveriti. Mislim, jer da neko uključi tri neuroleptika, a da neko nije psihotičan, može da se desi da on aktuelno, upravo zahvaljujući tim lekovima, nije psihotičan. To može da bude takođe situacija. Mislim, ovako je vrlo nezahvalno tumačiti priču. Žena je očigledno sjajna i neko ko je dušom za decu, mislim, što je potpuno u redu, ali nije lekarski profil i to se vidi. Zato što... Ali... Zdravstveni saradnik. Da.
Ali ne možete da isključite da se i u vašem, vašoj struci ne dešavaju greške. Ne, svugde onaj ko radi, naravno, uvek greši, postoji naravno mogućnost, samo onaj ko ne radi, nema greške. Da ne, ovo ne znam, zaista, za tri neuroleptika je zaista dosta, ali to što nema psihozu možda je pod dejstvom neuroleptika. Ljudi se ne odlučuju lako na neuroleptike da daju. Mislim, mora da postoje određene indikacije, zato što vi potpisujete taj nalaz, potpisujete dijagnozu, zato uvek može da se odgovara, mislim, i to je potpuno onako odgovornost koju svaki lekar ima. Znači, odgovornost ne samo prema pacijentu, nego i prema sebi. Znači, od 11 godina su počeli ti daju tablete. Da. I to su ti dali u domu, je li tako? A kad si bio kod u Lazi Nazarević? Nisam tamo nikad bio, tako bilo nisam. Nisi tamo, bio u Lazi? Nisam tamo nikad bio. A gde si bio? U Pamutiću, u Doktoru Subuća, preko Buda hrama, gore. Dobro. Kad se uđe, pa ima neka kapi, da, kao izuđen kod dvoriša tamo. Dobro. Doktor Subutić, je? Da. Aha. Tamo su mi je i uzimali za kraj kad sam bio bezobrazan. I gore u Pamutiću, tamo mi nisu vezivali. I bio sam i sluda sam bio. Kako su te vezivali? Pa kad sam bezobrazan to. Kako te vezuju? Ma ima nekih kajševi tamo, ono, baš, koji su jaki, koji kad te vežu ne možeš se pomeniš. Ma posle kada dođe, pitaš se smiri pa da odvežu. Na krevet? Pa do krevetu. Krevet samo te, samo... Koliko si imao godine kad su te prvi put vezivali? Dobar, to sam ne znam. Zaboravio si? Zaboravio. Ima vam oni fiksatori kao što te fiksiraju za krevet, pa da ti je posle dva tri dana pitaš se smiri da to veže, nisi, onda još ostaneš. Možeš ti pustiti odreš od WC-a da jedeš, da on te bude se vrati ponovno. Koliko te tako najduže držao? Ja sam u TZ-u bio vezan tri dana. Tri dana si bio? Nisam se pomogao ošto. Ko ni kipa prima sa sve. Pa kako te? A da oko te izlučeni kao da ga ne vezemo tri dana. Pa sam ušli smo oko stanu, da stanu na nogu. A gde je to, u TZ-u? Da, u TZ-u. Na... U bolnici, je tako? Bolnici. To je ona zatvorska bolnica. Da, znači, zato što se pokačeo s nekim zatvorenikom tamo i on. Videli doktor i doletao ono, 23 komandira doletao, možda i manje, došli tehnični doktor i videli kao Petrić mora bude vezan za krevet. I šta? I kažem, i u sebi da mi idem kroz hodnik, imam da u sobu da me vežu, kažem što me vežu kad ja nisam ništa kriv. Dete ispolju oblik ponašanja koji može da bude ugrožavajući za druge. I prva instinktivna reakcija je kada zamislimo kako se osjeća to dete koje je u tom trenutku bilo ugroženo, je nekako potreba da zaštitimo to dete. Međutim, s druge strane, taj oblik ponašanja, recimo ako je agresivan, sam po sebi ne mora mnogo da znači ukoliko se zanemari šta je dovelo do toga. Koji je razlog zašto se dete, baš to dete, u tom trenutku ponašalo na taj određeni način. Sad ćemo ozbiljno. Tako, 1-0 za mene. Aj, Steli, kaži mi, koliko si ovde? Ima mesec sad. Dobro, ovde si sad došao. Kaži mi, jel piješ neku terapiju? Pijem. Kad? Pa ujutru i kad doručkujem i kad... I ne znam sad. Ručak i večer. Dobro, šta to znači, dva puta? Tri puta. Tri puta. I šta, kad uzmeš tu tableticu, šta, ti osjećaš nešto? Pa mene zaspavlja. Uspavljujete? Kad pijem pesidinu, odmah ja umiram, odmah spavam. Aha. Ja pomiram mjesto da kažem spavam. A kako te spavaš cijelo dan, ako tri puta? Pa, ja sam danas popio leku i uspavao sam se. Aha. A možeš u školi da pratiš nastavu? Mogu. Ništa ti to ne smeta. To sve doktor propisuje. Doktor propisuje. Da. No da, je dobro. Ali ima, jesi ti primetila neku razliku? Pa ja pijem terapiju. A ti piješ terapiju? To neki, koliko lekova piješ? Pa, tri. Tri leka. I to ti daje, ko ti to daje? Koliko puta dnevno? Pa, ujutru i uveče. I uveče, to ti da sestra, ali tako? Ne, vaspitačica. Vaspitačica. Ali doktor mi je prepisao. Dobro. I šta ti je rekao, zašto ti moraš to? Ti si lepa, mlada, šta? Pijem zbog nervoze što sam mnogo toga prošla u svom životu. I ne smeš, jel osjećaš kad ne uzmeš lekić da si nesigurnija ili kako? Pa zavisi. Kako, u kom trenutku, koliko se iznerviram i to. Psiha ove dece, je li vaša ingerencija ili samo ili psihijatra? Obostrano. Jel radite to obostrano? Radimo. Jeste zadovoljni vašim učinkom,
a ne samo da slepo prihvatate šta oni odluče. Zadovoljna sam. Za sada sam zadovoljna za ovo kratko vreme, koliko sam ovde boravila, zadovoljna sam. A nadam se da su i deca zadovoljna. E sad ja vas pitam nešto što sam čula, ne znam, a vi mi sad kažete da ste vi čuli. Kažu da neko ne pije pa sakrije tableticu pa drugome proda nekome ko da nekome onako ko ne dobija redom. Stvarno ne znam je to. Ne, ovde kod nas u tomu se to ne dešava. Ne, nema, postoje to ovde. Nema dilovanja tih. Ne, to nema ovde. U ostalo, dobro, deca. To je prosto takav zavod. Tamo u Duška Radovića. A koliko si ti imao godine kada je prvi put? U Duška Radovića? Da, kad sam bio tamo, ja sam pio lekovi. Koliko godina si imao onda? Kad ste se prvi isti dali? 12. I kad smo bili tamo, jedan moj drug nije mogao da pije, ga on mu spavljao i on meni da leku, ja popijem. Pa kako ti popiješ bez lekara? To. A? Ja sam mu rekao neću, on rekao ništa nije strašno, a slabi leku. Zašto tablete? Zato što iskreno ljudi koji se bave decom u domovima i ljudi koji su dužni pred državom da zaštite tu decu, stvarno ne mogu. Dobili su decu koja više nisu kao pre, a mehanizmi zaštite su ostali isti kao pre 100 godina. U psihijatriji je jako dugo dominirao čisto psihoanalitički, odnosno bolje reći psihodinamski pristup, gde se sve i terapijski, gde se sve isto objašnjavalo i radilo upravo preko tih nekih psiholoških, znači, mehanizama. Međutim, sa napretkom nauke, sa uvođenjem tehnike, imamo sada prodor molekularne genetike, pa su mnogi poremećaji genetski uslovljeni, pa imamo različite neuroimidžing metode gde vidimo kako kod nekoga deteta funkcioniše za vreme izvršavanja zadataka, koji region mozga. Znači, i to je sve dalo jedan novu dimenziju, znači, i nov pristup, pa se na taj način, zahvaljujući tim otkrićima i novi lekovi, otkrivaju i ide se na jednu farmakološki, onako više orijentisanu, ono što bi ja zvala medicinsku psihijatriju. Sa razgovora se prešlo na tablete? Delimično. Delimično, odnosno kombinacija i jednog i drugog. I tu dolazi nekada do problema. I nekada dolazi do problema. Da li vi znate da ste vi njemu jedina šansa da nastavite? Znam. On je to meni rekao masu puta da mnogi stari mi je pričao šta je preživljavao sa majčine strane. Ne bih sada o tome, ali to je veoma ružno i rekao mi je nemam nikog osim tebe. Da, on je čak, malo sam se neprijatno osjećao kad me pitao da li mogu da dođem kod tebe. Pa naravno da može. Zašto ne bi mogao da dođem? Ja imam drugi brak, porodicu i oni jedno čekaju da on dođe. I kao i moja sadašnja supruga. Da svi zajedno živimo, da se nađe način da on završi nešto, da se zaposli, da nađe uposlenje i da ima jedan normalan život. Ja kad izim iz doma, šim želim da se bavim, volim avione, to je volim na aeroportu Batanica u muzeju zrakoplovstva, što je dosta avionima. Zašto da ovako... Pa makar čistio tamo. A ne, ne, da pomažem ono što... Da pomažeš to pa da... Molim te, izbjegavaj sve probleme, izbjegavaj sve, usredsredi se na to, tu sam, pomoći ću ti, sve što mogu pomoći ti koliko mogu. Znači, gledat ćemo da se to preizađeš da dođeš kod nas da živiš, je dogovoreno? Jeste. Je li važno? Svi te puno pozdravljamo, pa se vidimo onda, je važno? Važno, ajde. Ajde, budi dobro, pametno, pa mi se javi, važno? Ajde se, čujemo se. Evo, tu ti je pamet. U sistem je ušao kao povređeno, besno, odbačeno, dezorijentisano, uplašeno, agresivno dete, ali dete. Posle 10 godina iz sistema izlazi kao potpuno emotivno oštećen mlad čovek, bez završene škole, bez sposobnosti komunikacije, bez životnih veština i dalje sa osjećanjem nepripadanja, zbunjen, nervozno nemiran. Da li je samo on kriv za ovako njegovo stanje? Ja se samo nadam da otac neće da se povuče. Jer ja zaista, mislim, ona ne može da funkcioniše samostalno. Žalosno, ali istinito. Možda će mu dati neku jednokratnu pomoć ako dođe, a možda... Ali neće, on neće imati gde ni da spava.
ne znam šta će biti s njim. Propašću, ja mislim. Kažu oštećena deca. Pa, nije lep izraz. Težak je izraz. Ali zato što im je težak život. Sam izraz oštećeno nekako ukazuje na grubi nedostatak. Ništa, tako je. I da od njega ne treba ništa više očekivati. Meni na to prosto asocira baš.